Ja sam trenutno najmlađi predsednik mesne zajednice u gradu Pirotu. Već 4 godine sam na ovoj poziciji. U 23 godine sam postao predsednik na predlog građana ovog dela grada. Na zboru je, moram da kažem, bio ogroman broj ljudi, oko 100 čoveka su sigurno podržali moj izbor za predsednika. I u početku sigurno nije bilo lako. Ipak treba neko vreme da se i ja priviknem na te ljude i na neke probleme u naselju, a verovatno i njima trebalo vreme da se priviknu na moj rad i na moje angažovanje. Ja sam takođe, moglo bi se reći, imao i sreće, pošto sam negde u isto vreme postao i odbornik u gradskoj skupštini. Tako da su te neke dve funkcije možda i spojive, jer kao predsednik mesne zajednice možeš da izložiš svoje probleme i dalje ka gradskoj upravi, ka gradskoj skupštini i moram da kažem, od starta sam imao veliku podršku i gradske uprave i gradonačelnika takođe, tako da su razumeli probleme ovog dela grada i mesne zajednice 8. septembar. Kada je u pitanju sama mesna zajednica 8. septembar, moram da napomenem da ima oko 3000 stanovnika, što uopšte nije mali broj. I mesna zajednica se proteže od crkve, od ulice Ćirila i Metodije pa sve do drugog ringa, a obuhvata i deo iza zgrada, iza Simpa. Tako da je veliki deo grada tu. Naravno, postoje određeni problemi kao i svuda, ali moram da napomenem da je u ovom delu grada možda i najviše urađeno u odnosu na ostatak. Hajde, kada ste već to pomenuli, da krenemo i od toga. 4 godine ste ovde, ali u poslednjih 10-ak godina ovaj deo grada se baš razvio. Pa hajde da pomenemo te najznačajnije promene u ovom delu grada. Kao što ste i sami rekli, ovaj deo grada pred 10 ili 15 godina i sada je apsolutno različit. Samo da se setim da na ovom mestu gde smo sada, na zatvorenom bazenu, tu je bila nekad njiva, prvi teren gradskog stadiona. Da deo ulice od Ćirila i Metodija do drugog ringa uopšte nije bio ni asfaltiran, da nije postojala toplana, da ova Nišavska ulica gde smo tu nije bila asfaltirana, da su ljudi gazili bukvalno po blatu. Danas i svi smo svedoci da se mnogo toga uradilo, mnogo toga asfaltiralo. Mogu da nabrojim neke ulice, da krenemo od ulice Danila Kiša koja je kompletno rekonstruisana, ulica Milivoja Manića, urađeni trotoari, kolovoz, ulice Kosta Abraševića, Nišavska ulica prema Toplani, probijena ulica Ćirila i Metodija ka drugom ringu, ulica Jovana Cvijića, Ivana Gorana Kovačića, takođe urađen je ovaj tu adrenalin park do zatvorenog bazena, pokrenuta je stanogradnja u zadnjih 10 godina, ogroman broj stanova je izgrađen, pa je urađen park u Bogojavljanskoj ulici, pa je napravljen ovde zatvorenim bazenom gde smo sada. Asfaltiran je jedan sokak baš ove godine s kojim smo dosta imali problema u ulici Saše Krstića, gde ljudi nisu bukvalno od kad žive tamo nisu imali asfalt, gazili su u 21. veku u blatu. Normalno ima još dosta toga da se uradi, ali u odnosu na neke druge delove grada ja mogu reći da na prste jedne ruke mogu da nabrojim ovde koji su problemi i šta treba da se uradi.